Zdravo ljudi, Hitman 2016. godina, dakle idemo posle ona tri treninga, idemo u prvu misiju. Ovo je kao neki dvorac u Parizu, tako mi se čini, i tu se održava nekakva modna revija i tu je nekakav tajkun i još jedna ženska koju trebamo da smaknemo. Inače, ja napominjem da ću gledati da ovo odigram što brže mogu, i to bez oružja, odnosno sa nožem. Nož spada u istu oružje, ali u hladni tip naoružanja. Isključivo sa nožem. Moram ovako da se povučem. Da prođe ovaj lik. Idemo ovako da uzmemo ovu odeću kao poslužioca ili kako se to zove, posluge. Idemo ovako ovde. Znači, gledat ću da smaknem ove dve mete isključivo nožem. Odnosno noževima. U pitanju su kuhinjski noževi. Koliko sam mogao da zaključim, da. Ovdje sam jedan našao, moram da nađem još. Ovdje sam ušao u nekakvoj kuhinji. Dobro, mislim da sad imam tri noža. Vidite, ovdje sada tražimo metu. Da vidimo, ovdje nije. Aha, evo vidim je. Da, ovo je isto kao neki tajkun. Ovo je u belome odelu. I znači njega trebamo da skinemo. Sad ja okolišem, pokušavam da nađem zgodnu poziciju kako bi mogao da ga eliminišem. Evo vidimo kretanje. Mislim da bi trebao on ovdje da prođe negdje. Da, da se spremim. Idemo. Ajmo. Ajmo sad, da! Pogodak, sklanjamo se odavde. Moram da bežim odavde. Samo da se izmaknem. Samo da ne zalutam. Jer obično ovako kada gađate noževima ili nožem, morate odmah da se sklanjate sa tog mesta, jer inače postajete sumnjivi. A ne, ne može ovdje, grešku sam napravio, malo sam se preneo, jer nemam onaj alat za otvaranje, za obijenje
Brava, a ovde mogu da se obiju ove brave i onim pajserom. Dobro, morat će ovako malo da idemo oko ove velike građevine. Ovo je kao neki dvorac, to je u Francuskoj, jer koliko mi je poznato, Francuska je puna takvih srednjevekovnih dvoraca. Moram malo ovako da zaobiđem. Grešku sam malo napravio, jer mogao sam da izađem na jednom boljem mestu, ali gledao sam da me ne zapaze, jer nije baš jednostavno, ajmo ovo da preskočimo, nije baš jednostavno gađati metu nožem. Idemo ovako uz ovaj oluk. Da, ovo su, da tako kažem, neka polja i neke scene koje me podsjećaju, to sam napomenuo, na Hidden Blood Money. Sad ovako, opet nož, moram ovog da smaknem ovako, idemo, bop, da, uzimamo mu odeću ovako, njegovu pušku, nož. Idemo da jurimo ovu žensku. Ono što je dosta bitno da uradite jeste da rasporedite funkcije na tastaturi i na mišu, jer ova igra ima mnoštvo funkcija, tako da vam bude zgodno. Mislim da to sami znate, da izvršite raspored funkcija, uđite tamo gde su opcije, meni pa opcije. Da vidimo. That is Dalia Margolis, supermodel turned spy master. Dig out the live footage of that illegal liver transplant. A ovih ovde se nalaze. Baš je ovako dobro čuvaju, ne mogu ništa da učinim, biću primećen, nemam nikakav zaklon, pa ovako je sada pratim. Vidite kakav bogat sto. Ovde su svi oni bogataši, snobovi. Can we just be alone? Thank you. Kaže, da li biste nešto, kao da je ostavim nasamo. Očito je zapazila da se vrzmam oko nje. Evo da vidimo ovako. Tražim neki zaklon. Ajmo da vidimo odavde. Kronos. Ajmo ovako nekako. Malo je nezgodno da vidim iza. Nemam nikog. Centriramo. Smeta mi ovaj svećnjak. Vidite, ne može meta da se prikažaljimo ovako, sad, gotovo je. Idemo brzo ovako. Ha, samo da se izvučemo odavde. Sada su oni malo u
panici i... Ali je dobro što me ne primećuju. Idemo sad ovako. Uop, na dole. I normalno sada bežimo. Ja mislim da bi trebalo da vam bude interesantan i ovaj način. Odnosno kako je moguće preći ovaj level. Tako da, eto, probajte ovako ili onako kako se vama sviđa. Normalno, postoji još više načina da se ovo još kvalitetnije prođe, a ja sam prešao ovu misiju upravo na ovaj način. Drugari, ostanite na ovom kanalu. Slede naredni leveli Hitman 2016. godina. Vidimo se u narednom video snimku. Prijatno. Your turn. Very well. The